Teroristički napad u Moskvi je pokazao svu slabost obaveštveno-bezbednosne zajednice Rusije, to je obavešteni propust, i pokazalo se da često neprijatelj nije ispred vas, nego je on upravo u vama, što smo sada mogli da vidimo, i vidjeli smo da je lako obračunati se sa Navaljnim, ali je jako teško sa nekim ko se zaista nameri da ugrozi rusku bezbednost.